Ma ne, ona će sama sebe da naškodi sad, ja znam šta ona misli. Nemoj, sinoć mi je rekla, veli, nemoj samo ubistvo sad da se... Uzmite od Bore šerpa, ako moje slobodno ste. Kralju, tako mi je rekla, kralju. Ima sam bitno da izvršim u realitiju. Ajde bre, pa neću da budem budala, jebote.